A u, da li je ovo moguće? Milica Keme se žalila uživo u programu i pravdala da nije mogla da prisustvuje žurki u utorak uveče kada je njen dečko Bora Santana svirao sa Banetom Čolakom, jer je navodno nešto ugrizlo za lice te joj se nadulo i nije bilo u stanju da dođe na nastup, nego je došla na sam kraj žurke. Danas se sve vreme emisije dok je Dragana Mitor odgovarala na pitanje gledalaca i za nje u kadru pojavio miš, te je to izazvalo veliku paniku kod gledalaca i zgrožavanje na nehigijenske uslove u realitiju, kao i to da se zadrugari ne obaziru što im miševi hodaju po kući. Dragana i miš zone koji su propustili da vide miša u lajvu bio je u opisu fotografije gde se jasno vidi miš iz Mitrove koja odgovara na pitanje. Nije li Milica pričala da je nešto izujedalo preko noći pa je natečena bila i zato nije išla na žurku? Bio je sljedeći komentar zabrinutih gledalaca. Jako su prljavi svi tu, to više ne gledam, šta ovaj narod gleda i miševim šetio, koliko su svi prljavi, nedovezali su se komentari. Na kraju možete da pogledate fotografiju Dragane i tog čuvenog miša.